Emisija Šetam i pričam uživo iz Kale Sportova. Ja sam nijedan, nije sportski događaj u pitanju, već na delu su polaznici školske ustanove, odnosno predškolske ustanove, pionir iz Jagodine, Slaviša Marković, višestruki aktivista, pa i savjetnik i organizator svega ovoga, zajedno sa ostalim kolegama. Tako je. Slaviša, vidimo da je maltene hala ispunjena do poslednjeg mesta. Šta je danas ovde u hali sportova jasno? Šta ćemo gledati narednih koliko? Narednih sat vremena je završna priredba predškolaca. Ovo je jedna od najvažnijih aktivnosti naše ustanove. Dolazi ceo grad, kao što vidite. Imamo još pola sata do početka, sedišta su puna. I krećemo prvo od jasne grupe, pa kreću preškolske vaspitne grupe. I ovo je stvarno jedno veliko iskustvo i za decu, i za roditelje. Završavaju... To je tradicija ovako. To je naša tradicija. Ja sa ostalim saradnicima organizujemo, naravno, na čelu sa direktorkom, tj. Direktoricom Viletom Nikolić, koji će i ona da uključiti se i ona. Koliko je uloženo truda? Koliko ste se pripremali? Mnogo. Drage koleginice i vaspitači su stvarno vežbali sa svojim decom. I tu su i medicinske sestre vaspitači. Stvarno, to je jedna veliki performans, jedna veliki doživljaj za sve. Znači, da ima više učesnika ili publike? Boga mi ima, bit će puno dece, ali naravno, tu su njihovi roditelji, njihovi najbliži. Mame, tate, seke, braće, bake. Ko je bio zadužen za koreografije? Ko je bio glavni koji potpisuje ovo? Ili to sve zavisi od vaspitačica koje su bile raspoložene da naprave ova koreografija? Glavni organizator je, znači, predškolska ustanova Pionir, ja i moji kolege Goran Jović i, naravno, direktor Vileta Nikolić. Tu su i vaspitači i medicinske sestre na preventivi. Naravno, dolaze i sve službe. Tu su prisutne su i službe hitne pomoći. Naravno, tu su i volonteri Crvenog krsta, da sve bude u najboljem redu, kao svaki godin što bude. Koliko prilike traje program? Ne, kraći smo sat vremena. Defile traje 15 minuta i krećemo, znači, jaslene grupe, pa idu preškolske vaspitne grupe, gradske. Dobar uvod smo napravili, ja ću ostati ovde i snimit ću normalno deo programa. Hvala ti što si najavio ovo. Uvek. Nadamo se da će publika pre svega uživati, a i ovi mladi koji učestvuju. Naravno, naravno. Za mnoge to možda i prvi nastup, javni nastup. Upravo tako, naročito je prvi nastup je jaslice iz dečijeg vrtića Pivara. Nastupaju sa numerom Veseli se srpske rode. Interesantno je da su dobili pohvalu samog autora te numere, Danice Crnogorđević, koja je pohvalila tu numeru i decu, tako da će to da bude interesantno da i ona vidi ovom priliku. Veliki pozdrav za Danicu Crnogorđević i naravno puno uspeha sve. A ja se nadam da će ova publika biti zadovoljna, evo tu još malo da pogledamo ovdje. Ja nemam kada se slikam. Imamo uživo emisiju. Da, evo je direktorica. Jeste zadovoljni pripremama, kako tako pripreme? Jeste zadovoljni kad mi do pripreme za sve ovo? Prezadovoljna, naravno. Prezadovoljna kao i uvek, jer mi smo na nivou zadatka uvek bili, pa i sada, naravno. Ovo je tradicija, ovo... Tako je, tako je. Nažalost, morali smo 3 godine prekida da imamo, ali na veliku radost svih nas, evo nas ponovo. Ko zna koliko ste se sad uželjeli? Svi smo se uželjeli, i deca, i vaspitači, i mi, radnici vrtića, i svi smo se maksimalno angažovali da vratimo duh one završne priredbe koje je bila do pre 3 godine. Uživajte. Bude deo ove atmosfere, a nadam se da ćemo uživati u to, ne sumnjam, ja ću ostati ovde i da zabeležim neke kadrove svoje. Svaki kadar će biti za pamćenje, verujte i uživat ćete u spektaklu. Hvala lepo. Hvala i toliko za emisiju Šetam i pričam uživo iz Kale Sportova.